Dobar dan, dobrodošli u Zdravstveni centar Vranje. Nalazimo se u službi ginekološko-akušerskog odeljenja naše bolnice i evo nastavljamo uspešnu tradicionalnu saradnju sa Komercijalnom bankom. Nedelja štednje počinje, je li tako? Ovde smo da darujemo bebe koje su se rodile 31. oktobra. Sa nama su Nebojša Spasić ispred Komercijalne banke, doktorka Saveta Stajković, naša specijalista ginekolog, i doktor Dragan Cvetović, zamenik generalnog direktora Zdravstvenog centra Vranje, naravno Nataša pored mene, Kostakijev, je li tako? Takođe ispred Komercijalne banke Vranje. Mi smo se evo izmešali, to traje već 6 godina unazad, uspešna saradnja u pitanju i ja ću dati prvo reč našem dragom gostu, gospodinu direktoru Nebojši da nam savjeti. Pozdravljam sve predstavnike medija, želim da vas pozdravim. Znači, Komercijalna banka povodom Svetskog dana štednje 31. oktobra, znači i ove godine tradicionalno uručuje takozvani proizvod koji dajemo, cvrčak štednju, i to se odnosi na svu novorođenu decu koja su rođena 31. oktobra ove godine. Želimo da izrazimo zadovoljstvo, čuli smo od doktorke da je rođeno danas 4 bebe i zadovoljstvo je da možemo danas da im uručimo te poklone. Ovom prilikom želimo da ujedno odamo i zahvalnost, znači podelimo tu sreću sa majkama koje su rodile tu decu i ujedno i da se zahvalimo široj društvenoj zajednici, posebno medicinskom centru, što je dozvolilo da ovo 6. put uručujemo ove cvrčak štednju praktično svim novorođenim bebama. Posebno želim da naglasim da ove godine banka slavi 40 godina svog postojanja i da u tom smislu imala niz svojih akcija koje je sprovela na celoj teritoriji Srbije. To je akcija bila 40 dobrih stvari koje je praktično Komercijalna banka sprovela u ovoj godini. Želimo da kažemo da Komercijalna banka ovim ne samo da što se zahvaljuje medicinskom centru, nego i široj društvenoj zajednici, zato što je praktično sa svojim štednim ulozima Komercijalna banka praktično vodeća banka po nivou štednje u Srbiji. Mi smo već januar ove godine premašili cifru od milijardu evra devizne štednje, a u proteklih 10 meseci ta štednja je povećana za još 150 miliona. Želim da naglasim da u toku ove nedelje, znači, odnosno danas, od 1. do 15. počinju dani štednje, ujedno i pozivam sve zainteresovane građane da svoje štednje uloge ulože u banku koja može da ulije ne samo da da dobre kamatne stope, nego i da ulije poverenje, da daje poverenje koje praktično može da pruži Komercijalna banka kao jedina domaća banka na ovom tržištu. Ujedno još jedanput želim da se zahvalim što ste došli i uveličili ovo naše praktično slavlje. Na naše zadovoljstvo sve bebice su zdrave, dobro se osjećaju i mame, a o tome će vam više reći doktorka Saveta. Kod nas je u toku 31.10. rođeno 4 beba, 2 dečaka i 2 devojčice. Mame su dobro, bebe su isto u dobrom stanju, tako da ćemo moći da posetimo mame sa svojim bebama. Mi naravno imamo sva imena, to ćete dobiti naknadno, ne moramo sad da diktiramo. Zamenik generalnog direktora, dr. Dragan, mi smo takođe zadovoljni i društvenom odgovornošću koju pokazuje i banka, a i tradicija koja se nastavlja sigurno. Nadam se da će skoro vreme još neka banka da dođe. Eto, bilo bi bolje da ih ima više. Više, ali prvenstveno s njima se rađemo 6 godina, što se tiče ovoga. Deca će biti obradovana baš prvi dan. Mala štednjića jeste cvrčak, ali je ipak nešto. Tako se počinje. Tako se počinje, da. Ukoliko imate pitanja, ništa, onda da zapišete imena i da idemo da snimimo mami bebe. Mi smo i dali saopštenje na koje je svako dobrim, tako da... A u drugoj sobi su samo mame bez beba. Naša prikosu preko sobi. Se bebice doteraju.
vezi. Ovo je poseta iz Komercijalne banke. Ja želim u direktor. ime Komercijalne banke povodom rođenja vaše dece. Želim da vam čestitam, želim puno zdravlja vašoj deci i da vam u vreme dana štednje damo jedan poklon, takozvana cvrčak štednja po 50 € u dinarskoj protivvrednosti koju možete nakon izlaska iz bolnice znači da podignete u banci, odnosno oročava se na 3 mjeseca, a onda preuzimate novac. Vi ste alumni mentore, tako? Ja želim da vam čestitam, izvolite. I ovo je mali poklon, znači koji vam daje Komercijalna banka. I Savić Milunka, također želim da vam čestitam, puno zdravlja i sreće i da vam uručim ovaj poklon ispred Komercijalne banke. Imate tu znači sve napisano pusto, tako da ćemo i da se čujemo nakon izvršne bolnice. Hvala vam podlično. I Dubravka iz Trgovišta. Izvolite, želim da vam čestitam. Hvala puno. Hvala. Sam srećen eto zbog novog vrlog poklona i nekoga što misli na vašu bebu. Jesam, naravno. Mislim sam samo ja sigurno i sve ostale majke se sreće zbog toga. Ipak znači kad neko misli. Kako se zove bebica? I još uvek nema ime. Aha, i muška? Dečak. Dečak, baš, da, neki živi, zdrav, što se Hvala. kaže. Pa neka štedi u Komercijalnoj banci. Nadamo se. Hvala, vi se zovete? Olivera Nikolić. Hvala, Olivera. Vidimo. Dobro, samo pod sucetno se malo. Tvoje je dobro.